gdje ste ljudi? Evo nas na ovoj epizodi na kanalu Flappy Kids i danas ćemo igrati Don't Starve. Ovo je bug se često dešava. Nisam htio da vam pokazujem naslov i sve to, nego sam odmah ušao u igru. Mada na kraj, pred kraj epizode ćemo pokazati. Krećemo odmah sa našim likom, koji sam zaboravio kako se zove. Odlično. Ok, već smo našli ovu, kako se zove, Sad da me ubiješ ne bi mogu da se setim kako se zove. Ako čujete slučajno klik, to je zato što brzo udaram u drvo. Da bi što pre dobio ove ove kao saplinge od drveta ću skupljati. Da znate samo. Zato što sa njima pa pretvori. Kako se to kaže? Skupljat ćemo ovo za jelo. Ne! Evo šangarepa. Još flinta. Samo za prvu noć nam je najbitnije da imamo ovdje hranu. I što više da spremimo. Da, što više hrane da spremimo. To sam htjela da kažem. Treba nam samo što više hrane, Evo još jedna pečurka. Sad ne znam da li su ove pečurke dobre. Nisam je skupio. Treba malo duže, već imamo 2 pečurke. Ok, setio sam se da se zove pečurka. Odlično. Ajde, požuri malo. Evo ga. Dobro, možeš i to. Imamo ovdje dosta hrane i dosta flinta. Samo da nađem Chestera. To je kao u Minecraftu imate mod. Kao chest koji vas vodi, ukucajte kod Serbijana. Ok, za sad imamo dosta hrane. Samo malo moram da ukočim video, samo malo. I evo nas, vraćamo se. Moram se namestiti kratki. Izvinite zbog ovog. Malo pre sam jeo suncokret, pada noć, ali mi ćemo da sačekamo da baš do kraja smrkne. Tako da kažem smrkne na seoski način, ne znam zašto. Da padne baš ona jak mrak. Berry bushes. Ajde. Da vidimo baš kolika nam je. Da li nam je velika? Da li možda ovamo da se ide? Na gore. Ne, tamo je voda. Samo malo da pogledam koliko još ima. Ima još dosta do onog mraka. Ali pravog baš onog mraka. Hajde. Berry bushes. Još jedna berry bushes. Ok, ovdje sigurno nećemo preći. Ali ne bi, sad će veliki mrak, ne bi da prelazim na ovo područje. Ali ćemo izgleda morati. Ajde ćemo stići negdje.
tamo vidimo ono kamenje koje daje zlato. Htio sam da kažem dijamant. Ako nas je bacilo na neki otočić mali, nema ništa od ovog preživljavanja. Ok, nije. O, ovaj put je dobro. Šta je ovo? Neki mrtav lik. Našli smo kapu koja svetli. Sad ne vidim tačno koliko ima ovoga da svetli, ali odlično. Pickaxe smo našli koji ima 100 zlata nešto. Ok, odlično. Imamo pickaxe. Samo malo da brano, evo ga. Ne znam da li se dobro vidi s ovom kapom. Nego šta? Ok, ne vidi se baš najbolje. Ok, ne, gdje mogu da je stavim? Jel ovdje? Jeste. Ajde, ovo samo iskopaj ovdje. Tri flinta smo dobili. Ok, odlično. Ne vidim, jesu ovo sadnice ili gdje su sad? Da li smo uopšte iskopili? Ovo je, jeste. Sada ćemo odmah da ispečemo sve ovo. Kuk. Ok, imamo 16 ovoga. Ok, mrak baš malo traje. Ok, mogli bi da pojačamo malo vatru, ako nemate ništa protiv. Ok, izgleda da ćemo morati ovu zadnju grančicu da stavimo. I to vjerovatno neće biti dosta. Ovu kapu bi mogao da sklonim. Mi se ne troši za bez veze. Pa onda ako nam baš i vatra ne bude. Je li ovo ispečeno? Ne, jesam ja to upravo dropao nešto, ne. Ok, bug. A da. Sejvalo mi se. Moram sve ovo da kuk. Da imam hrane. Imamo šargarepe. Samo malo vidim i ovdje imamo jednu šargarepu. Ok, imamo dosta šargarepe. Da ispečemo ovu šargarepe ako bude bilo dovoljno vatre. Ajde, peci. Da li ima još neko kamenja koje daje zlato? Nadam se da ima. Ok, da pogledam samo koliko ima već. Koliko snimamo već, hoću da kažem. Evo škarepa. Ok, uopšte nisam gledao na hunger. I poješćemo ovo. Pojedi ovo. Jesi ti to upravo dropao, to nisi? Jesi pojeo? Mogu... A, je pojeo. Znam da... Jel ovo daje nešto? Ok, to nam pojačava insanity. Ovo znam da daje dosta. Berry bushers daje dosta. Nećemo se do... U stvari, ajde da se do kraja. Mislim da ovo ovako vodi do Pig Village-a. To je ono tamo kao gdje ima svinja onih. I to je to od ove epizode. Ovdje ćemo stati i vidimo se u sljedećoj. Ćao! Poz!
Za sve vas koji gledate, like, share, subscribe.